Чаровни че ни диша, вечерата нечемо да причамо нещо о нашим радовима, о нашим клиповима, о другим стварима. Нека ми само укратко о jednoj izložbi koju smo priredili, ona još uvek traje u Nišu i posvećena je stripu, odnosno ljudima koji su se bavili stripom, a neki deo svoga života su proveli u Nišu. Tako da postoje dve odrednice prilikom rada na ovoj izložbi, a to je geografska širina i dužina na kojoj su živjeli Niš i bavljenje stripom. Tako da, mislim, to su neke dve odrednice, uvek može biti diskutabilno zašto se ovaj našao, zašto se nije našao, ali eto to je neka naša odbrana da su ljudi koji su živjeli, proveli deo svog života i bavili se stripom su učesnici na ovoj izložbi. Tako da na ovoj izložbi imate od ljudi koji su 50-ih, 60-ih živjeli i radili u Nišu i živjeli od stripa, imamo njihove radove, tako da, a na drugoj strani imamo radove ljudi koji žive u inostranstvu i počeli su da se bave stripom tek kada su otišli iz inostranstva, poput Nine Bunjevac koja je, to sticam okolnosti, bilo odeljenje do mog 8 godina osnovne školi, kasnije u srednjoj umetničkoj u Nišu i nakon toga se odselila, ali eto ona je dobar deo svog života provela u Nišu, a sada se, tako reći, uspešno bavi stripom. Tako da, to su neke odrednice, mi smo uspeli tako da smo primjeno skoro 40 autora i mislimo da smo skoro sve autore uspeli da okupimo. Normalno, uvek neko fali, neko nedostaje, ali to je jedno opsežno istraživanje, mi smo se videli da je ovo, tako reći, sad može da bude samo početak za neki ozbiljniji rad. To smo imali u vidu i kada smo radili ovaj plakat koji prati izložbu, tako da na plakatu imamo, ovo ovde je posvećeno prvom naučno-fantastičnom stripu u Nišu koji izlazi 57. godine u Narodnim novinama niškim, posvećen je Nukleusu, jednom heroju koji poleće sa svemirske stanice u Nišu i na neko istraživanje svemira, to je strip koju Kajševim izlazi na niškim Narodnim novinama kao dnevna, odnosno tada je bila nedeljna kajštrik forma, tako da. Pored njega ovde se nalaze ovaj skroz desno, to je jedan naš, kako da kažem, respekt prema Laciju i omaž Laciju i Broskitu, on predstavlja Billya Wonderera, onda imamo Max de Brisa, Tony ovog koji, eto čujem, sad će da se pojavi u Francuskoj. Imamo Stevana Sinđelića kao jednog lika iz Niške istorije, Konstantin je tu, Nada Tomić koja je iz neke nove istorije, jedna lokalna partizanka, Kalča je tu i zatim tu su se našla nekad dva, ovo je Cirkus, ovo je Max, to su neki naši likovi koji se protežu kroz neke naše, Peđin je Max, moj ovaj ovde Ćelovi cirkuski lik, to su neki serijali na kojima radimo mi u našem stripu. Zapravo interesantno je bilo da je to u suštini došlo do te priče kao šta ćemo za plakat i Dušan kao pa ajde ove likove, kao jer sve to nekako pravi jedan dobar krug, a on kaže eto ti to možeš da staviš u tu tvoju vinjetu, pošto to ja sad stalno radim i igram slučaja, mnogi IT firme po Nišu imaju to po svojim kancelarijama kao ceo taj njihov kolektiv, ja u suštini tako to spakujem, ali je bila sad problematika kog da stavim napred, da li da bude prvi Konstantin, ali pošto je zadnje 3-4 godine sve on prvi, ja kažem ajde da bude Sinđelić, ipak on kao neki. Neka ima malo primata, a nije Max nego Mike, ali dobro. Mike, da, Max de Brisa je to. Ali opet je bila ta neka priča da ipak je to nešto što će stoji na zvaničnom nekom tamo, nekom spomeniku i toj galeriji o kojoj sad oni mnogo više vode brigu i stvarno je jedan impozantan prostor koga smo mi prejedno, eto tako 14. To malo smo ga uzurpirali više nego što treba, prefarbali tamo neke tepihe i čudo i onda kao sad smo hteli da se pojavimo kao posle toliko godina kao neka ozbiljnija jedna ekipa i mislim da smo sve to nekako uspeli da izvagamo i da je sve to prošlo sasvim korektno i da je čak
njihov taj odnos prema ovom plakatu bio prilično pozitivan i čak je ostala žal što nisu uspeli da na zvaničnom, na zvaničnom katalogu odštampaju njegovu full koloru jer zbog određenih finansijskih tendera sa izvođačom. Nisu bili u mogućnosti, ali generalno je sve bilo spakovano kako valja i na obostranu neko zadovoljstvo je sve prošlo u redu. Da, opet Niš je Bilingrad, pa je zato ova vila se ovdje nalazi u ovom delu, tako to je drugi naziv Niša Bilingrad. Zec je... Znate onaj spomenik kalče koji se nalazi po onim slikama vezanim za Stripuramu i za to. Na njoj sede kalča se... Čapa i Sremac. I Sremac. I kalča drži ruku ovako i on objašnjava ovoliko sam Zeca uhvatio. To je deo lovačke priče, zato kalča na onom spomeniku drži ovako ruku. On pokazuje koliko ga Zeca uhvatio, mislim klasična lovačka priča. Njegove su priče famozne i da ima, ne znam, šest noge pa da se onda okrene na leđe pa na bok pa da beži kako mu sad naš odgovara. Ali ovdje je to čisto on stavljen kao obična personifikacija jednog dobrog onako divljaka Zeca. Ono što smo, o čemu smo vodili računa prilikom rada na ovoj izložbi, to je jedna tema koja se povela pre par godina. Mi smo imali jednu ulogu domaćina izložbe Ususa u Nišu pre 3 godine. Tako. I onda se povela priča, pošto je ta izložba, mi smo obezbedili prostor, obezbedili katalog, obezbedili galeriju i sve to, ovo pomoć, ona je na neki, i u Beogradu je tako kačena, radili su kačeni direktno heftanjem na zid. I tu se povela priča od strane autora, da li je to dobro, da li valja, da li ne valja. Bilo je i za i protiv. Izložba je u suštini dobro prošla i dobro prihvaćena od publike. To je bitno, imali smo odličnu, dobru posvećenost publike za niške uslovi, za uslove te galerije. Međutim, ovaj put smo hteli da bacimo akcenat na to. Mislim da smo u dobroj meri uspeli da ispoštujemo autore, ali shodno izlagačkim prostorima. I to je jedna priča, ja nažalost sad sam kontaktirao Bobana Geta, nije mogao tokom trajanja izložbe da dođe, mi smo mislili jednu tribinu da napravimo na tu temu. To je jedna stvar sa kojom, mislim, nas trojica četvorica imamo veliko iskustvo sa organizovanjem izložbe u Nišu, osim i velikih izložbi koje su ponekad imali internacionalni karakter ili bili nagradnog karaktera, imali smo i 10-15 sigurno naših izložbi u koji smo uključivali, mislim da je i tvoj, je li tako, sin izlagao sa nama, zato što se trudimo da damo priliku mlađim ljudima, da im damo postrek za bavljanje ovim samim tim što će jedan, dva, tri rada da se nađu na izložbi. Nažalost, sad nismo uspeli sva ta imena da ubacimo u katalog, a to je opet s druge strane veoma značajno za autore koji bi se možda u budućnosti bavili, a sad ih trenutno interesuje. Generalno je nama od starta, kad smo krenuli da unosimo strip u galerijski prostor, uvek bila ideja i smernica da jedan kutak posvetimo najmlađima i novim članovima. Da. Tako da, ovaj put smo se trudili da što više izađemo, da što više i u proglasu pozivu autorima, Igor zna, to bio taj poziv, Boban zna, svi autori su dobili zvaničan poziv i mislim da mi se samo Zoran Filipović Kiza nije odazvao iz drugih razloga, on je napustio strip pre 7-8 godina, možda i više, jednostavno prekinuo bilo kakav kontakt, a tamo je postao neki autor koji može da bude zanimljiv, isprofilisao se. Jedino on nije se prihvatio učešća na toj izložbi. Tako da smo svakog autora po nosu kontaktirali i mislim da smo svakog autora ispoštovali. I ja sad pričam o tome zato što smatram da je to bitno i da te stvari autori, organizatori i ljudi koji rade postavke u galerijima moraju da imaju razmenu mišljenja, ne da se postavi se mi ovako pa se ljudi pogledajte da otklonimo probleme za u buduće. Eto tako, to je jedan deo, jedan aspekt o kojem sam nekako hteo da skrenem pažnju na to, da
mora da se, da se vodi računa, ipak taj autor sedi u toj sobi, radi, poštuje svoj rad. Moramo i mi kao, kao kad smo ulozi izlagača da, da, ga, da ga ispoštujemo. Izložba je onako bila odlično posećena na otvaranju, imamo 40 autora, Igor je tu, Igor jeste odavde, ali trenutno živi u Nišu, imamo puno takvih primjera, imamo starije autore, nažalost ljudi, ljudi imaju profke umro pre par godina, ove godine su nas isto napustili neki stari Hristo Ivan Nikolić Riki koji, mislim, meni je zanimljiv rad na ovoj izložbi, kad vi vidite radove iz 50-ih, 60-ih, 70-ih godina, šta je teralo te ljude da rade tad stripu, šta ih je opet, da li su živjeli od toga, da li im je bio hobi i da li je samo jedna prolazna faza. Imate jednog Bobana Ilića koji je poznat po svojim skulpturama od kašika, jedna se nalazi kod Michael Jordan u ovom, kako se zove, u kući, a dok je bio u Nišu, dok je bio na studijama, on je bavio se stripom kao nekom formom izražavanja. Tako da, s te strane mislim da smo uspjeli dobar deo da, da, da pokrijemo. Pa to su generalno bili komentari da kad su ljudi ušli i videli koliko je u stvari Niš u nekom tom periodu pružio autora, bili su generalno jako, šta ja znam, zaintrigirani tom, tom činjenicom da nas ima puno i da i dalje neki rad. Da, da, naravno zato što, što pojedini ljudi stvarno nisu, nisu autori stripa, ali su na dobar način koristili, koriste formu stripa za, za izražavanje, što je, mislim, ja sam to je napisao u uvodu tog kataloga da, mislim, u bavljenju ovim organizatorskim poslovima, mi smo imali, na, naša najposećenija izložba je imala između 8 i 9.000 posetilaca za nekih desetak dana, to se desilo 2003. Zgodno je što tad je neki ljudi nisu toliko čitani kada budu izdati koliko su bili čitani to, prilikom odigravanja te izložbe. Tako da to ti ljudi koji se bave, koji koriste strip za svoje izražavanje smo nekako spoznali da oni privlače neku drugu nestripovsku publiku i to meni znači da, mislim, zanimljivo da otvara, da otvara neke nove prostore za, za strip. Mislim, zna se glavno tokovski strip je ona glavna stvar stripa, ali izleti pojedinih ljudi mogu zaista da budu, da budu zanimljivi. Samim tim izlet samog stripa i table stripa, bez obzira da on ima neki jasan niz ili ne, izlet njega u, u galerijski veliki prostor uvek napravi neku drugačiju atmosferu i, i emocije kod, kod, kod gledalca i posetilaca. Ovde je samo jedan kratak prikaz sa, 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 onako, sa otvaranja izložbe, gde smo probali da prikažemo deo izdanja koji, koje rade Nišlije, mislim, ljudi iz Niša koji su izdati u, u inostranstvu i što, što u domaćem. Tako, tako da bacili smo akcenat i na ove dečije stripove, radionice koje, koje radimo, jer smatram da je to zanimljivo i to opet da se vrati na neki podstrek mlađim, mlađim naraštajima za, za neko bavljanje. Ali ako Evgalac je tu, drago mi je što, što smo uspjeli neke njegove novije radove da, da predstavimo niškoj publici koje, što, konkretno što se Lacija tiče, zna za, za one stare, zna za Billya Wondera, zna za Ninju, ali ne zna ono što radi za Francuze, za Italijane, za tako te stvari. Ipak mi je u Nišu, gledajući samo njega, pa vidite koja je kvalitet autora ima ovde, a niška cena, tako reći, ne, ne postoji, da, da, da tako kažem, ne postoji baš kao neka niška cena. Mi smo malo specifičan grad, nismo, nismo veliki grad, nismo, nismo ono Palanka ili mali, evo vidite. Ja bi samo sad sad prešao na jedan manje formalni deo, da kažemo da je utakmica 12, da ćemo sad da skratimo, a sutra radimo, da, a sutra radimo po normalnom tempu i, i, i za večera se to odgovorio. Hvala. Hvala.